kao što je opšte poznato, pozorište više ne radi sa publikom, što ne znači da smo mi našu publiku zaboravili, posebno ne one najmlađe, i pokušat ćemo da im olakšamo ove teške dane na taj način što ćemo u redovnim terminima naših dečjih predstava, a to su četvrtak u 18 časova, subota u 11 i nedelju u 11 časova, preko našeg web sajta emitovati dečje predstave koje oni mogu da gledaju. Ove nedelje ćemo prvo imati predstavu koju je rekao Mijau u četvrtak, zatim u subotu u 11 predstavu Puk potraga za čarobnim biserom i u nedelju predstavu Palčica. Ovo će se inače nastaviti tokom celog ovog perioda da bude praksa.